Milica Mandić, dramska umetnica koja je večeras nas upoznala zapravo s jednom Isidorom, Duncan ili Isadorom, kako je ona sebe nazivala, koju mi nismo znali. Isidora Duncan je za sve nas bila ime, ono ime iz udžbenika, obzirom da je znamo kao predstavnicu modernog paleta, kao začetnicu zapravo modernog paleta, ali večeras je gledamo u jednoj i drugoj ulozi. Milice, ti nju najbolje poznaješ od svih nas. I sada kada te mi pitamo da nam kažeš ko je Isidora Duncan zapravo bila, šta je tvoja prva asocijacija na nju? Meni je prva asocijacija na nju Terpsihora 20. veka. Terpsihora je bila zapravo jedna od devet muza koja se bavila glumom i plesom, a nju mnogi kritičari tako je spominju u mnogim kritikama, pa je svakako i za mene to, jer boginje znamo šta su predstavljale u antičkoj Grčkoj, a Isidora je neko ko jako hteo da dosegne umetnost starih Grka, i njen ples jeste to, samo što je sad to uznapredovalo sve, i ovo što ste imali večeras priliku da vidite je zapravo jedna vrsta modernog plesa, nije ono što je Isadora počela, i nisu to ti, da kažem, te petarde koje su razrušile kanone klasičnog baleta. Isadora je neko ko je revolucionar u punom smislu te reči, i Isadora je neko ko je revolucionar i u ljubavi. I moram da priznam da je bilo jako teško naći lik u tom smislu da ja sam realno jako mlada za nju. Ona kad je napisala sve te svoje memoare, ona je tada imala 42, 3, tako da eto, bilo je teško, ali s druge strane veoma zanimljivo, i mislim da mi je ovo mnogo veliko iskustvo, zato što mi je jako pomoglo da porastem kao žena, da porastem kao glumica u tom nekom drugom smislu. I beskrajno hvala Isadori i njenom duhu ako je prisutan. Šta je ono što svaka žena može da nauči od nje? Da voli do kraja, definitivno. Jer ona je neko ko se jako brzo zaljubljivao, neko ko se maksimalno predavao u ljubavi, u poslu, u svemu, iako ona umetnost nikad nije doživljavala kao posao, iako je na kraju, mislim, ona se obogatila od toga svakako, jer je prosto bila i živela u drugačijem vremenu, ali od nje možemo da naučimo to da voli beskrajno to što radi, i da beskrajno voli sebe, svoje partnere ili partnera, i decu, s obzirom da je doživjela jako veliku tragediju, da su njoj jedno dete imalo 12, drugo 8 godina kada je poginulo, i na kraju dete koje je nakon samo mesec dana od rođenja umrlo, to je dete sa Sergejem Jesenjinom, ali od nje čovek može da nauči. Kad bi seli i pročitali njenu knjigu, verujem da ne bi ostali ravnodušni. Da kažemo nešto i o samoj predstavi, ona je tvoj master rad zapravo, šta to znači? Da si sve ti uradila? Pa jesam. Pa mislim da, pošto su prva godina glume, sada kao ono da objasnim slušalcima, prva godina glume je ja u datim okolnostima, druga godina je lik, treća godina žanr, četvrta godina stil. Kad završite sve to, dođete do tog master rada, gde se vi sad po novom zovete Master of Science. So, tako da zapravo ostanete prepušteni sami, naravno da imate mentora, ali ostaneš nekako sam prepušten sebi, i tek onda zapravo shvatiš šta sve možeš. Ja sam imala tu sreću da sam imala jako dobre profesore pokreta i baleta, pa su me oni negde i privoleli, i ja njih, i valjda mi bili beskrajna motivacija da uzmem, da se usudim prosto da radim nešto ovako sama, jer moram da napomenem, to mi je profesorka baleta terala da naglasim uvek kad se to spominje, da sam ja sama napravila sve koreografije. I beskreno hvala Veri Obradović, jer ona nijednog trenutka nije dala da njeno ime stoji negde na plakatu, jer rekla, ne, ja ne želim, ti si uradila, ovo je tvoj potpis i neka tako ostane. Tako da sam ja sve koreografije napravila sama, dramaturgiju, pošto ovo, kažem, sastavljeno od njene knjige, od memoara, i delom od jednog meni jako inspirativnog filma Louis, koji je Madonna režirala. Ali, eto, prosto se desilo tako da sam sve sama napravila. Master, ta premijera je bila 15. maja u Domu kulture Studentski grad u Beogradu. Potom sam igrala na festivalima i imala sam jedno igranje u galeriji Aquarius, i sada ovo večer ste imali priliku da vidite, tako da, eto.
Ova predstava u onom verbalnom delu, obzirom da je to zapravo muzičko-scenski prikaz, kako vi to kažete, dakle ima plesa... Koreodrama, eto, da ti bude lakše. Da, koreodrama. Dakle, ima dosta plesa, mnogo toga se kaže plesom, a dosta toga se kaže i kroz taj scenario koji je prilično nabijen. Ako svaka rečenica ima neki veliki smisl, jake su, koja je tebi najdraža od svih koje izgledaš? Pa meni je najjača svakako od svih kako promeniti nešto što si prouzrokovao. Jer to je zapravo priča o ljubavi, a to može da se desi u bilo kojoj situaciji. Jer smo, mislim, mi krojači svoje sudbine. Jeste da možda negde nešto gore postoji što nas pospe, što nas posmatra, ali prosto kako promeniti nešto što čemu si ti uzrok. Tako da mislim da je to glavno pitanje predstave. A ono što je bilo pitanje master predstave je da li žena uopšte može da bude umetnik. Tako da su ta pitanja meni zapravo ključne rečenice. To je ono što si upravo ti spomenula, sve je bitno, sve je nabijeno, sve, ali opet prati tok njenog života. Znači, to ta pitanja, zašto su snovi umetnika samo puste sanje, da li žena uopšte može da bude umetnik, kako promeniti nešto. Gomila tih nekih pitanja se vrzma, ali to nije pitanje samo nje. Mislim da je to pitanje ne samo svake žene, pitanje svakog čoveka, svake ličnosti, koja je iole samosvesna i svesna rasuđivanja svih situacija. Tako. Da li žena može? Pa mislim da može. S obzirom da mi jedan profesor rekao da mi je tema možda za sociologiju rada, ali nebitno, mislim da može, pogotovo danas. Mislim da se upravo Isadora i žene poput nje, da ne zaboravim Magu Magazinović našu, to je naša srpska Isadora. Meni žao što ne postoji tekst o magiji, ja bi možda nju uzela da radim, ali eto Isadora, pre sam došla do Isadore nego do magije. Tako da može žena da bude umetnik, nije ništa tu strašno, ali kao što kažem u predstavi, umetnost je težak poslodavac, uzima sve, a žena daje sve, ali životu. Milice, hvala ti puno i eto mi te čekamo sa nekim novim dramama, možda ne i monodramama, možda još nekog uključiš pored sebe. Nadam se da hoću. I evo, divno je to što je Aquarius uvek otvoren za mlade. Pa mislim da se nije, da se nije desila prosto ta saradnja između nas. Mislim da prosto ne samo ja, nego studenti prosto sa umetničkog fakulteta ovde ne bi imali da prikažu ono što stvaraju i slobodno vreme i na fakultetu. Ali ja se nadam, Bože moj, da ćemo da razbijemo sve barijere što se toga tiče i mislim da se zapravo iz svih tih velikih nedaća koje nas okružuju dešavaju upravo naprotiv lepe stvari, velike stvari, a mislim da to Mitrovica zaslužuje.